Dragi Vodolije, dobrodošli. U narednih nedelju dana, onako, porukice vezano za vas, ovako, bavit ćete se novcem. Novac će biti nekako u fokus ovih dana. Novac i neke malo, onako, da kažemo, teže emocije, možda. Međutim, ako se bavite nekim teškim pitanjima ličnim, znači, svako ima neku bolnu tačku, pa sad, ako ovih dana nešto što nije jednostavno i bolno bude u fokusu vaše pažnje. Bitno je da znate da je ovo neka faza koja će proći. Ono što je također bitno da znate da ne dozvolite da se skupi neka frustriranost ili da nešto, kako bih rekla, dugo držite u sebi bez nekog razrešenja. Sad ne mislim da je potrebno da idete okolo i pričate svima ono, ako imate neki problem i tako dalje. Znači ako se ne tiče ono nikoga osim vas, ako je to ono neka vaša baš lična, privatna, intimna stvar, ok je da to zadržite za sebe, ali evo, bitno je da se na neki način nosite sa tom energijom, da ne dozvolite da se ta frustracija skupi, ono da bude kao ona mala vulkanska erupcija i da ono možda pokažete i više nego što biste želeli. Znači možda da pokažete neku svoju slabost nenamerno ljudima kojima ne želite da je pokažete. Ako sljedeće porukice, da, ključevi su, uspeha su kod vas. Ovako, ovdje je također fokus na nekim ličnim financijama. Znači, bez obzira koja je vaša situacija, da li ste single, da li ste u braku, da li živite u nekom velikom domaćinstvu ili živite sami, nebitno. Znači, ali neke vaše lične financije su sada u fokusu vaše pažnje i vi sada na neki način bolje rukovodite tom nekom vašom imovinom. Ovako, sljedeće poruke su, ovako, promjena neka je tu pred vama. Znači, ove nedelje nešto dovršavate, ali ujedno i započinjete nešto novo. Mada neke stvari za koje ste mislili da su se onako završile i došle u svom kraju, mogu da se ono, kako se kaže, vuku se neki repovi. Znači, ispostavlja se da trebate još nešto da donesete, pribavite. Znači, ono, to je ona situacija gdje vam fali još jedan papir da najzad možete da aplikujete za nešto ili, dakle, nešto tog tipa. Znači, još nešto mora da se odradi da bi se zaista ta neka promjena, znači, odradila do kraja. Dosta vas će, kažem, baviti se ličnim financijama i možete čak početi da štedite. Ili štedite na drugačiji način ili generalno štedite, onako. Ovako, što se tiče nekih ovako, sljedećih porukica, to je možete dobiti poziv neki, kao na primjer, da prisustvujete nekom skupu, nekoj zabavi i tako dalje. Međutim, ono što ovdje vidim, dobit ćete poziv da prisustvujete nekom skupu. Možete dobiti poziv da budete član nekog udruženja ili ako ste aplikovali za posao, sada možete dobiti onako priliku da se pokažete, ali ovdje je nešto više kao neka vrsta probnog rada, na primjer. Ili nešto na određen, znači ovo je neki ono na mjesec dana nešto i slično. Taj poziv će vas iznenaditi malo. Upoznat ćete te neke nove ljude, naći ćete se u novom okruženju. Ako ste tražili posao, sada ga možete pronaći u nekoj ono većoj kompaniji. Znači negdje gdje radi ono, stotinu i više ljudi. Znači ovo nije period gdje možete pronaći posao, znači ove nedelje. Znači pre ćete pronaći posao u većim kompanijama, a ne u onim manjim nekim porodičnim ili slično. Tu ćete lakše doći do posla. Ovako, šta bismo još mogli da kažemo? Da, vi ulazite u neku ličnu novu fazu u toku ovih dana. Ovako, imate... ovako, ove nedelje stvarno ne bih verovala na prvi izgled, kako da kažem. Znači, neke stvari nisu onakve kakvim se čine na prvi pogled. Tako da je bitno i da neke vaše reakcije onako iskontrolišete, da održite neku smirenost, da ne biste reagovali ishitreno i da ne biste čak donijeli ni neke odluke suviše ishitreno. Zato što kažem, neke stvari tek ostaju da se saznaju i otkriju. Sad, ako počinjete novi posao, naravno, prvi utisak može da bude dobar, a nekad i ne bude. Znači, nekad je potrebno da nešto još naučite, saznate, upoznate,
pa da biste dobili ono kao neki konačan utisak i neki konačan ono stav, vaš odgovor na situaciju. Tako da ove nedelje ono bitnih nekih dešavanja na vašem polju ličnih finansija, posla generalno, iznenadni neki poziv da prisustujete nekom skupu ili da budete deo nečega, nekog eventa, koji vam može ostaviti, kažem, taj neki trag zbunjenosti. Tako da, kažem, ako ne morate baš sada da donesete neku konačnu odluku i niste sigurni da se nešto dešava u skladu sa vašim željama i da je nešto dobro za vas, tu neku konačnu odluku možda možete i da izbjegnete. Znači, dok ne budete sigurni da je nešto za vas dobro i da je to ono što vi želite. Tako da, eto, toliko od mene za ovu priliku. Hvala što ste ogledali video.